Pa od 85. sam počeo da dajem do sad 75-6 puta, danas bit će 77. Dobrovoljno, zvali su mi noću, hitno kad je bilo u bolnici, transfuzija, bilo. Noću su dolazili za mene da dam krv, dao sam, vratim u kuću, ponovo kad se treba opet. Počeo sam tako, evo i mlađa čerka i ona je tim stazom. I ona je do sad 7-8 puta dala.